Kako je reč o prolazu sa veoma velikom frekvencijom, prava je sreća što niko nije povređen. Usled nevremena koje je bilo u četvrtak, deo krova na toj kapiji se obrušio i jedno prozorsko okno je spalo sa same zgrade Selamluka sa drugog sprata, o čemu je odmah obavešten nadležni Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša sa odeljenjem u Vranju, tako da ja u toku današnjeg dana očekujem da neko od nadležnih poseti ovu lokaciju i da predloži mere sanacije. Prostor je obezbeđen, pa se pešaci i prolaznici usmeravaju na deo iza ograde kompleksa pašenih konaka i ogradnog zida osnovne škole Vuk Karadžić. Ono što će uslediti u narednom periodu je, pretpostavljam, u nekoj manjoj meri sanacija samog tog dela koji je najugroženiji, a svakako u pripremi će biti i glavni idejni projekat, projektna dokumentacija koja se izrađuje za rekonstrukciju, za totalnu rekonstrukciju zgrade. To je projekat od velikog značaja, iziskuje dosta vremena i novaca i ja se nadam da će u toku ove i naredne godine biti rađeno upravo na tome. Nakon privremene sanacije i izrade tehničko-projektne dokumentacije usledeći rekonstrukcija zgrade Selamluka, jedne od najstarijih u gradu koja datira iz 1765. godine.